Konačno nas je 160, sećate se dugo, 156, 158 i evo sada 160 i drago mi je da su i oni prisutni tu. To je Art Radio koji je dakle poslednje ušlo u članstvo Rom Srbije i zaista je velika stvar. 25 bilo čega je veliko. Ja se nadam i znam da će toga biti još 5 puta 25 i još mnogo puta, ali 25 je moj veliki ponos, jer ja znam s kojim entuzijazmom i sa kojom srećom spremamo svake radije Dane Rom Srbije. I imali smo i sada prilike da se i pohvalimo sa mnogim jako značajnim imenima, kad je u pitanju medija iz celog sveta, koji su negde dodali na tom ugledu Radio Dana, Rom Srbija, o kojima se zaista priča i na Radio Days Europe, koji su naši dragi saborci, mogu tako da kažem partneri, jer i mi smo jedni od osnivača. Dakle, Rom Srbija i Radio Days Europe imaju isto godina. Dakle, u isto vreme smo počeli i to je meni jako drago, jer su uvek bili prisutni na našim radio danima i danas su to. Dakle, mnogo stvari smo mi rešavali, mnogo stvari smo učili, mnogo stvari u hodu se dogovarali i pomagali jedni drugima. Uspeli da formatizujemo toliko radio stanica i da ih dovedemo zaista na jedan jako značajan nivo. Ja se sećam trenutka kada je došlo do ideje o samofinansiranju, ne samofinansiranju, finansiranju radio stanica od strane ministarstava i lokalnih samouprava. I to je bio jedan veliki trenutak, ali sećam se i toga da niko iz Rom Srbije nije praktično znao na koji način se pišu projekti. Mi smo 5 ili 6 radio dana posvetili i doveli najbolje pisce projekata koje postoje, dakle da nauče članove Rom Srbije kako se pišu projekti, da bi i oni mogli ravnopravno da učestvuju u toj borbi za projekte. I zaista smo tu i uspeli. I naši projekti su zaista veoma značajni i veoma dobri. Eto, to je jedna samo stvar. Da ne pričamo o tome da smo mi jednim drugima zaista pomoći u nekim trenucima kada dođu teški dani, kada je bila korona, videlo se kako to sve izgleda i koliko je važno tada imati prijatelja. Tada su ljudi očekivali od nas da mi budemo njihovi prijatelji, da slušaju radio, da tu dobiju ono malo zrno optimizma koje im je tada trebalo. A s druge strane, mi smo jedni drugima bili strašna podrška i naši prvi online radio dani napravljeni u svetu bili su nešto neverovatno. Nakon toga svi su uspeli da se podignu i da iz trenutka kada nije bilo više ni jednog klijenta na radiju, mi svi dođemo i opstanemo i to upravo na onom nivou kako je završena i prošla godina. Dakle, za sve to treba mnogo i upornosti i snage i želje, ali verujte mi, mi se još uvek svi jako radujemo radio danima. Oni nisu kao da su 25 pa sada ono, mnogo je godina. Ne, ne, mi smo tek sad u punoj snazi. Mi tek sad želimo da ih napravimo još bolje, još više, da dovedemo najznačajnije moguće predavače, jer znate kako biramo i predavače i teme, tako što svim radio stanicama pošaljemo mail i kažemo molim vas recite nam šta želite da budu teme, koga želite da vidite i još nešto, nikada nas niko nije odbio da daće. Dakle, svi predavači došli su ovde izuzetno rado, želeli su da govore radio stanicama i to da to bude poklon radio stanicama. Ja moram da kažem, svi koncerti koje smo napravili, a bilo je toliko koncerata na svim radio danima, počev od Željka Samadžića, Frajli, Grupe Valentina, mislim, više ne mogu da setim ko nije bio. Evo, ovog puta vidit ćete ove godine 4 čak koncerta imamo. Dakle, svi žele da dođu i onda kada me pitaju, pa kako vi to sve uspevate finansijski? Mi uspevamo finansijski tako što radio dane finansiraju sve radio stanice, ali tako što daju reklamu za radio za praktično sve ovo i to je jedna ogromna stvar, znači to je neka vrsta samofinansiranja, a s druge strane svi naši predavači i svi muzičari dolaze kao
poklon radio stanicama. Dakle, to je također jako jedna velika stvar u današnje vreme, raditi upravo na taj način. I sa, a to može opet sa jednom ogromnom ljubavi i samo to. Dakle, ja kada pričam o radio danima i ljubavi, kada pričam o radu i ljubavi, i to sa onako punim srcem, verujte mi da je tako.